Poštovana publiko, dragi gosti, ljubitelji umetnosti, želim da vam da vas pozdravim u ime galerije, u ime autora i da evo na neki način obeležimo ovu zaista predivnu izložbu. U pitanju je Vladeta Živković, autor koji nam dolazi iz Beograda, inače je rodom iz Bele Palanke, profesor je na Likovnoj akademiji, dakle završio je Akademiju likovnih umetnosti u Beogradu, u klasi profesora Mladena Srbinovića, magistrirao je, član je ULUS-a. Meni je zaista zadovoljstvo da imamo prilike da ga pozdravimo u našoj sredini, inače do saradnje je došlo s obzirom da je on imao svoju izložbu pre par dana u Nišu. Želeli smo da, s obzirom na toliki broj slika i potegu iz Beograda, bilo bi zaista šteta da i Pirot ne vidi njegovo stvaralaštvo, tako da je on večeras sa nama, posle Pirota ide za svoju rodnu Belu Palanku.